Pomaže Bog, rode moj. Evo, pobegao sam iz Beograda, tu sam u voćnjaku, zalijem voćnjak. Šljive su spremne. Jedan deo roda ćemo danas da beremo, a ove druge početkom septembra. Biće pekmeza i džema. Nemoj da se ljutite što sam se malo razgolitio, jer ovaj D vitamin nam je potreban. Izašli smo iz Beograda. Beograda koji, nažalost, posljednjih 7 dana neverovatno užasno smrdi. Požar na deponiji u Vinči donosi taj smrad, taj dim u Beograd. I kako danas čitam, veliki broj ljudi je pogođen time i kažu da su bolnice pune plućnih bolesnika. Posledice će biti, naravno, kasnije mnogo opasnije, mnogo veće. Što se mene tiče, prirodu biram kao sredstvo za dizanje svesti. O tom dizanju svesti želim da vam govorim. Inače, evo i prilike da čuju moji dragi prijatelji iz Čačka i okoline Čačka. U subotu dolazim u Prijevor, selo nadomak Čačka. Tamo sam pozvan od nekolicine ljudi da održim jedno predavanje, druženje. I veoma rado sam pristao. Evo, dođite u Prijevor. To vam je tamo na putu ka Kablaru, ako se ne varam, blizu Kablara. Biće zanimljivo druženje. Subotu i nedelju sam kod vas, u vašem divnom kraju. Čačanka. Evo je. Šta se dešava? Dešava se da pratimo sva ova zbivanja kod nas i u svetu i naravno ljudi govori da ništa nije dobro. Da ne vodi ka dobro. Možda su u pravo jer zaista situacija nije dobra. Nije dobro za čovečanstvo. Znate i vi, pričao sam više puta o tome. Ili će se promeniti DNK kod na božanski način, ili će se DNK kod čovjeka promeniti po njihovim nekim zamislima robotizovanih ljudi. U svakom slučaju, ja nemam nikakvu sumnju, božansko će pobediti. Mislim, što bi sumnio u Boga. Ono što mi veliki broj ljudi kaže, širiš nadu. Nada jeste važna, ali nada morate da znate izvire iz vere. Ako nemate veru, nemate ni nadu. Zato slušajte ljude koji zaista veruju, koji zaista znaju, jer oni vam mogu pružiti nadu. Rekao vam, govorit ću o svesti danas. Šta to znači dizanje svesti? Na koji način ljudi dižu svest? Upravo ovako. Petam bos, tu je voda. Naravno, ova voda čisto da znate da me neko ne bi kritikovao da uzimamo, zalijevamo iz vodovoda. Ne, ovo je bunarska voda sa 110 metara dolazi i pumpama se vadi. Znači, ovdje u Banatu na 110 metara. Možda ima malo i Panonskog mora u njoj. Ali je kvalitetno. Rekao vam prošli put, mi smo voda. 80% voda. Od nje živimo i sve oko nas žive od nje. Ovi pokazuje se tačno ono što sam govorio mesecima pre. Nikakav rudnik litijuma nije u pitanju, jer pronašli su mnogo, mnogo više načine, boljih načina da vade litijum iz vode morske. I mnogo jeftinije nego što bi vadili iz zemlje nekog našeg jadarita. Njima je u suštini cilj da zagade vodu. To se već vidjelo po nekim crvenim potocima, rekama i jezerima koje isplivavaju puna arsena. Onom divnom kraju oko Valjeva do Bajne Bašte tamo. Nekom je cilj da zagadi vodu. Zagađenje vode vodi zagađenju duše.
jednostavno, dragi moji. Neko pokušava da spreči naš duhovni rast. A šta se trenutno dešava? Ja nisam stručnjak, kao što neki moji drugari govore. Znaš, u vezi ovoga danas, to samo mogu stručnjaci da govore. Samo doktori mogu da pričaju u vezi buca i svih ostalih stvari. Jeste, drugari moji, ste zakasnili. To ste trebali prvo da kažete, bili gici. Nije ni on stručnjak za boce, ali ih propagira i štancuje i deli među narodom. Posebno ovim jadnim siromašnim koji ne imaju ni visoku svest, ni visoko obrazovanje, da bi mogli da shvate šta se dešava. Ali sa druge strane, vidimo i ovi visoko obrazovani lako su prihvatili sve to. Zašto? Pa ne mogu da se odvoje od svoje diplome. Prokleta je ta diploma. Ja sam ti je dao, ja ti kontrolišem. Tako vam je, dragi moji. A inače, ako bi se malo više raspitali, a ja mislim svi ovi doktori odlično znaju da odlično poznaju farmaceutsku industriju i farmaceutske firme. Da li ste čuli za Vianax? Ima oko 200 svojih proizvoda i grčka kompanija koja i kod nas prodaje. Vidite, njihov gazda, šef Janakopoulos, je izričito protiv vakcina. Prema tome nisu ni sve farmaceutske kompanije za ovo što nam se nudi. Samo za one koji ne znaju, taj gazda se zove Janakopoulos. Za ove momke koje mene prate, čuli ste i za Panathinaikos. On je vlasnik košarkaškog kluba Panathinaikos. I njegov stric i otac koji su formirali tu kompaniju. Pa vidite, on se bori protiv Mitsotakisa i cele te priče koju taj lik forsira. A naravno slikao se gospodin premijer Grčke sa knjigom na stolu, Veliki reset od Klausa Švaba. E pa, dragi moji vatrogasci, svaka vama čast što ste otišli i pomažete našem prijateljskom narodu koji nama pomogao tamo. Narodu, pričamo o narodu, ne pričamo o istoriji, ne pričamo o ostalim stvari. A nema ko da gasi ovdje u Vinči. Sad će neko reći, ma Milane, znaš ono. Pa da, gospod, ali moram da vam kaže, malo sam bolje informisan. Znate, 15 dana pre izbijanja požara na Eviji, opštinske odbori su doneli uredbu da ne sme da se prave vetrenjače za struju na Evi. Tada je jedan njihov opštinski član rekao, da ljudi, spalit će nas. Eto, za 15 dana su ih spalili. A čisto da vas podsjetim i da vam dam informaciju. Znate ko je glavni za te vetrenjače u Grčkoj? Mitsotakisova sestra. Da vam to zvuči poznato? Tako vam je to, dragi moji. Spale svoju zemlju, svoj narod, da bi oni zaradili. Ubiju svoj narod, da bi zaradili. A ti šalji odavde vatrogasce da se bore. Pa šalji, okej. Okay. Ali ne može Milan da zna da ti, gospodine gore što sediš, ne znaš ko stoji iza svega toga, te paljevinje. A mora da znaš ko stoji iza paljevine u Vinči. Pa mora da znaš. Pa oni koji kupuju. Oni koji kupuju zemlje oko Vinča sada. I koji teraju onaj narod koji živi tamo. Da im proda budzašto svoju zemlju. Svoju očevinu, dedovinu, svoje kuće. Kome je to zapalo toliko da kupi zemlju u Vinči i zašto? Aj mi recite da to ne znate. Pa znaš. Oni koji su finansirali iskopavanje u Vinči i oni u čijoj se zemlji najviše čuva artefakta iz Vinče. Englezi i cijela ta njihova struka i ova brm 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 Ganbića, kako se kaže nas, Brngabića, tako nešto. Brngabićeva, da, ta. Njen bata i ostala klika.
Ej, dragi moj, ne gori vinča tek tako. Ali šljive su šljive. Biće pekmeza, biće džema. Biće rakije. Ali ne odate. Tako, dragi moj, podizanje svesti jeste razotkrivanje. Razotkrivanje, sećanje. Sećanje. Doći do svog etarskog tela. A doći do svog etarskog tela čovjek može jedino ako je u skladu sa prirodom. Eto, to je jedan poent od ove moje priče. Znači, ako se vratite prirodi, ako živete u skladu sa prirodom, počet ćete se sećati. S druge strane, hajde tako kažem, ovo nebo, ovo plavo nebo, vidite. Vidite to divno plavo nebo. Radi za nas. Šalje na sve moguće informacije. Zvezde i sazvježde su u skladu sa svim onim što treba da se desi, da se dogodi. Ja se izvinjam. Od creva. Opa. Malo sam. Eto. Morat ću da ga... Ja se izvinjam. Negde je zapelo, mora da ga sredimo. Sve ovo u skladu sada sa prirodom, sve ove promjene koje se dešavaju, idu nam na ruke. Tako da, ako nisam stručnjak za te medicinske nauke, kako rekoše neki drugari, ne treba se baviti svime time, onda ću se baviti onim što znam. A sa obzirom da govorim već godinama o dizanju svesti kod čovečanstva, o promjenama, o rađanju dece, o svemu tome što mi govore drugi ljudi, ja ću vam pričati o tome. Znači, sve više i više ljudi je dolazi kod mene ili mi piše o sećanju. O sećanju na svoje prošle živote, o sećanju ko su bili, o sećanju budućeg vremena, verovali ili ne. Znači, veliki broj ljudi već vidi šta će se desiti u narednom periodu. Fascinantno je to da, kako god vam je to čudno, ali barem 3-4 pisma ili susreta imam nedeljno sa ljudima koji su doživjeli viđenje. Ja prikupljam te podatke. Tako da mogu vam reći da sam postao stručnjak u svemu tome. I kao stručnjak, prikupljenje podataka, sećanja drugih ljudi, uvida drugih ljudi, mogu vam potvrditi da je sve tačno ono što vam govorim. Završena je priča. Završena je priča, dragi moji. Odlaze ovi u prošlost. Ovo su zadnji trzaji njihovi. Ovo je jedan dim. Kao onaj smog i smrad sa vinče koji sami podižu. I kada se bude raščistio sav taj dim svih njihovih zlodela, svih njihovih katastrofnih dela za našu majku zemlju, našu majčicu ovde, čiji smo i mi sastavni deo, mi ćemo shvatiti šta se zaista u istinu dešavalo. Njihovo vreme odlazi. Potvrđujem vam, ne kroz svoju priču, ne kroz priču desetine ljudi koji su mi se javili, koji su na razne načine, na svoje načine, meni objasnili šta su vidjeli, kako su vidjeli, šta su čuli. Prema tome, dragi moji, upamtite. Ili idete ka duhu, ili idete ka kamenu. Ili idete ka ljubavi, ili idete ka onoj beskonačnom životu u kamenu. Ili u beskonačnom životu u duhu, ili u beskonačnom životu u kamenu. Odaberite svoj put. Ono što je sigurno, proces buđenja ne ide kolektivno. U kom smislu ne ide kolektivno? Neki ljudi se brže bude, neki ljudi se mnogo sporije bude i budit će se uz pomoć drugih ljudi. Razmišljao sam
i uz pomoć odgovora i ljudi s kojima sam dolazio u susret, koji su mi pričali svoje priče, shvatio sam da će i ovdje kod nas da se dogodi ista stvar kao i svuda u svetu. Određeni ljudi će dobiti frekvenciju govora u rezonanci Svetog Duha. Ti ljudi će voditi i povesti naše društvo. Ti ljudi su oni koji, o kojima je govorio i za koje je govorio i sam Isus, kakva je moć ljudima da pokreću brda. Njih neće moći da zaustave tamne sile. Na nama je da pronađemo te ljude. Na nama je da podržimo te ljude. Na nama je da ih stvorimo. Sad će neko reći, pa kako mi da ih stvorimo? Pa 100 puta sam govorio. Našim mislima, našim emocijama, našim višem ja, intuicijom, našem govoru. Naš govor je molitva. Molite se ljudi, mislite o tome, tihujte o tome da se što pre pojave takvi ljudi. Hajde da ih zajedno stvorimo. To je naša budućnost. Što pre i što više božanskih ljudi među nama. Zato, dragi moji, vratite se prirodi. Stvarajte vaše komune. Stvarajte vaša udruženja. Stvarajte vašu proizvodnju. Pa ćemo deliti. Evo, kako su lepe kruškice. Znate kako su lepe. Wow. Ja ću vama kruške. Vi ćete meni paradajz, krastavac. Pa ćemo se deliti. Delit ćemo među sobom. Opstaćemo. Nema brige. Majčica zemljica nam dala sve. Samo treba shvatiti. Viša svest neće doći od ozgo, nego kroz nas. Eto, dragi moji, hajde da rodimo takve ljude što pre. Hajde da je stvorimo. Ljubim vas. Pozdrav rode iz ovog vrelog, lepog Banata. Pa se gledamo uskoro prvu Čačku. Nadam se da ću napokon doći do tog Niša. Svako dobro. U zdravlje rode. Ljubim se.